Još jednom dobro jutro, ja sam Jelena Dimitrijević, a sa mnom je moja koleginica Ljiljana Stanišić. Umalo ime da ti pogrešim. Umalo da kažeš Milomir Marić, priznaj. Da. Dobro, nisam toliko navikla da vodim sa našim dragim Milomirem, ali svakako mi prija tvoje društvo. Imaš neku mirnu energiju, moram da ti priznaj. Da, ja sam samo ovako mirna za javnost, ali privatno uopšte nisam tako. Ja, da? Tako je. Pa dobro, i to zahteva tvoj posao, da nemaš mira. Da nema mira, jer Dnevni list Kurir i generalno kompanija Adria Media zahteva brzinu, sigurnost, oštroumnost, tačnost i generalno naši čitaoci to zaslužuju, kao i vaši gledaoci, tako da moramo sve to da pružimo. Da. E sad jedna nemila statistika. Od januara do danas u Sigurnoj kući Pančevo boravilo je 88 korisnika, što je značajno povećanje u odnosu na 2017. godinu, kada ih je u prihvatilištu bilo smešteno ukupno 70 tokom 12 meseci. Stoga sa nama danas su u gostima Irena Stanojević, psiholog, i Suzana Milovanović, advokat. Ovo je zastrašujući podatak, zar ne? Pa jeste. Ja sad ne mogu da kažem, mislim, što se tiče naše sigurne kuće, to je sigurne kuće u Beogradu, kada smo pogledali statistiku prošle godine i ove godine, negde manje više se mi krećemo u nekim sličnim ciframa vezano za broj korisnica koje su sa decom boravile u sigurnoj kući. Znači, mi negde na godišnjem nivou imamo između 150 i 200 žena smeštenih sa decom u sigurnim kućama, ali ono što jeste situacija koja je negde slična sa situacijom u sigurnoj kući u Pančevu jeste da mi poslednjih meseci imamo u sigurnoj kući premašene kapacitete. Znači, prosto imamo sada skoro 50 žene i dece koje borave u sigurnoj kući, što znači da negde statistika pokazuje da je nasilje prisutno i da postoji velika potreba da se žene sa decom negde potraže utočište i potraže neku vrstu pomoći, podrške u sigurnim kućama. Sada mi kažete, da li su to žene koje žive na teritoriji Pančeva ili dolaze iz drugih opština? Ovako, što se tiče inače, kako da kažem, organizacije u Srbiji, znači to je, imamo prosto okruge koji gravitiraju ka određenim sigurnim kućama. Znači, mi smeštamo uglavnom žene koje su iz Beograda, dok žene koje su sa teritorije Pančeva i okruženja, znači negde u tom južnobanatskom okrugu, one negde gravitiraju ka sigurnoj kući u Pančevu. Mada, mi imamo i korisnice koje nisu iz Beograda, u zavisnosti od toga da li one misle da će biti sigurnije ako se smeste u našoj sigurnoj kući, jer su negde u nekim situacijama kada su u pitanju mala mesta, a izuzetno izraženo nasilje ili nasilnik koji preti, dolazi, ili oni imaju utisak da poznaje možda nekog policajca ili da poznaje nekog u Centru za socijalni rad, onda one iskaču potrebu da se sklone u neki drugi grad gde će prosto biti sigurnije. Možda to negde nije uvek realna opasnost, ali dovoljno je da ona osjeća se bolje i da osjeća neku sigurnost da bude dalje. Nama je to negde, mislim, smo tu da izađemo u susret i da pružimo podršku bez obzira, psihičku stabilnost i negde da ona ima osjećaj sigurnosti da može na neki način da vidi izlaz iz te situacije i da izađe iz nasilja. Također saznajemo da se neke žene javljaju zbog poteškoća materijalne prirode ili zbog zdravstvenih tegoba. Pa negde, kako da vam kažem, mislite da bi bile u sigurnoj kući? Da. Pa ne, mi u principu nemamo tu, postoje drugi, u sistemu socijalne zaštite postoje druge institucije koje pružaju podršku onima koji su materijalno ugroženi i onima koji imaju probleme zdravstvene prirode, to je ovo već sistem zdravstvene zaštite. Ali negde nama u sigurnoj kući, osnovni kriterijum pri prijemu žena sa decom ili bez dece u zavisnosti od potrebe u sigurnu kuću jeste da su žrtve nasilja u porodici. Znači, nije nasilje uvek vezano za partnersko nasilje i to je negde, mislim, bitno da spomenemo. Mi imamo uvek značajan broj korisnica tokom godine koje su žrtve od strane dece, pre svega sinova. Tako da to nam je nešto što je jako bitno da istaknemo, jer kad pogledamo statistiku broja žena koje su ubijene u porodičnom nasilju, poslednji slučaj jeste da je
sin ubio majku, tako da i negde kada gledamo unazad ovu godinu, od 28 žena koje su ubijene u porodičnom nasilju, 8 je oni koje su ubili sinovi ili ćerke, tako da imamo i unuci, da budemo, mislim, prosto da imamo tu precizno, što znači da je to jedna trećina onih koji negde su prilično ugrožavajući po žene. Tako da u tom smislu je negde bitno da istaknemo da je to ipak nasilje, nasilje u porodici. Izjavila je Jasna Vujčić kako dolazi do takvih stvari. Pa sad ja vas pitam da... Sigurno da, kako da vam kažem, sigurno da prosto se ponekada negde izađe u susret onima koji su verovatno, mislim, kako da vam kažem, u nekim situacijama oni koji su materijalno ugroženi, ali mi pre svega imamo kriterijum, znači nije pitanje materijalne ugroženosti, zato postoje neka druga prihvatilišta, niti pitanje zdravstvenog stanja, niti psihijatrijskih bolesti. Znači, nama je bitno da pružimo podršku adekvatno onima koji su žrtve nasilja u porodici, a takvih ima prilično, tako da u tom smislu su naši kapaciteti prepunjeni da bi mi mogli da prosto pružimo podršku i onima koji to nisu i pritom ne posjedujemo ni adekvatne kapacitete za takvu vrstu podrške. To postoje druge institucije. Kako je saradnja sa centrom u Beogradu i generalno sa drugim gradovima? Mislite sa centrom u Pančevu? Pa mi odlično sarađujemo sa svim sigurnim kućama, tako da mislim prosto postoji vrlo adekvatna saradnja i ako postoji potreba za bilo kakvom podrškom, mi smo apsolutno svi zajedno u odličnim profesionalnim odnosima, tako da tu apsolutno nema nikakvih problema. Mi radimo isti posao, imamo iste ciljeve i nekako nam je bitno da možemo jedni na druge da se oslonimo. Tako da u tom kontekstu nema nikakvih problema u saradnji. Mislim, prosto ako postoji potreba, dešava se da neki centri zatraži ili da mi zatražimo od njih da primimo neku korisnicu koja je aktuelno kod njih ili da imamo, znači da oni prime neko koje je aktualno kod nas, tako da u tom smislu nema nikakvih problema i trudimo se stvarno da kroz zajedničko iskustvo napredimo svoj rad što je moguće više, jer ova tema stvarno nekako nama je uvek poruka da jednostavno svi zajedno pokušamo da što više uradimo, jer evo sad ova statistika o broju ubijenih žena pokazuje da u ovoj godini imamo 28 ubijenih žena, što je sada jednako sa brojem od prošle godine koji je takođe bio 28, što negde pokazuje da će biti nažalost, verovatno više u ovoj godini ubijenih žena nego u prošloj. Kad već pričamo o tome i kažete, nažalost, Suzana, koliko je to do zakona? Smatrate li da promenom zakona možemo nekako to da umanjimo i kako funkcionira? Svakako je povećanje broja ovih slučajeva, svakako je dovelo, u stvari, povećanje prijavljenih slučajeva nasilja je dovelo do toga, svega je dovelo donošenje ovog novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici. I to je značajno uticalo, negde osnažilo žene, ohrabrilo ih. Kažem, ne samo žene, ne može samo žena biti žrtva nasilja, ali s obzirom da pričamo o sigurnoj kući koja pruža zaštitu ženama, ovom prilikom ćemo pričati samo o ženama kao žrtvama nasilja. Tako da, što se tiče zakonodavstva, to je krenulo malo nekim svojim tokom. Tako da, eto. Šta je potrebno još uraditi da bi se to podiglo na viši nivo? Po vašem mišljenju? To će praksa pokazati. Za sada Centri za socijalni rad, MUP, u saradnji sa tužilaštvom se trude da pruže na najbolji način zaštitu tim ženama. To nije bio slučaj do sada. Došlo je do pomaka u tim nekim segmentima. Naravno, to će praksa kasnije pokazati tokom naravno primene ovog novog zakona, šta bi eventualno moglo izmeniti i dopuniti i dodati. Kurir je imao akciju Stop nasilju nad ženama koja je zaista bila uspešna. Šta je pored toga još potrebno uraditi da se generalno smanji broj žrtava, po vašem mišljenju? Znate kako, mislim, ovo što smo malo pre rekli, negde u svakom sistemu, ja mislim, polazeći sigurno, mislim, svako i od sebe, ali i u našem sistemu i u svakom od sistema koje je Suzana navela i o međusobnoj saradnji, znači i što se tiče centara, i što se tiče policije, i što se tiče, znači, pravosudnih organa, negde postoji uvek mogućnost da se radi bolje. Imamo sada, juče je bila vest o ovoj bebi što je preminula, što je otac
Mislim, nažalost, to je toliko jeziva priča koju je bacio i koja je posledica je preminula, ali on je na slobodi. Mislim, to je prosto u tom smislu negde pokazuje da je on posle nekih istražnih radnji pušten na slobodu. On je čovek koji bi trebalo da bude u zatvoru. Mislim, prosto takva vrsta tako monstruoznog dela zahteva da ipak neko bude kažnjen adekvatno, a ne da se brani sa slobode. U tom kontekstu negde uvek postoji neka mogućnost i neki dodatni pomaci su potrebni da bi na neki način ipak doprineli ovoj borbi protiv nasilja. Znači, negde mediji su mnogo bitni i strašno je bitno kada je jednostavno neka se stvara klima u društvu koja apsolutno osuđuje nasilje i koji na adekvatan način utiče na to da se nasilnici kazne. Ali je bitno da svi u sistemu adekvatno reaguju da bi mi mogli negde u nekom trenutku da kažemo da ovde smo negde došli do nekakvog optimuma. Ne moramo da budemo na maksimalnom nivou, uvek će biti nekih situacija koje nismo mogli da predvidimo, uvek će biti nekih žena koje nisu možda prijavile, ali je bitno da one koje su prijavile, one koje je sistem negde prepoznao, one koje su na neki način, na bilo koji način se bilo kome obratile da se sa adekvatnom pažnjom tome pristupi i da dođemo do toga da neko koji je stvarno koji je učinio monstruozno delo da bude adekvatno kažnjen i da bude u zatvoru. Ali Suzana, kako je moguće to da nasilnici nekad budu jači od zakona? Pa ovako, kada... To je često slučaj. Pa mogu vam reći samo jedno. Državni organi su dužni da se drže zakona. Moraju da proprate određene korake tokom postupka, da li od početka same prijave do okončanja tog, da bilo krivičnog, bilo parničnog. Ukoliko državni organ u trenutku prijave, ne pričam o policiji ili o tužilaštvu, u trenutku prijave nema neku osnovanu sumnju za zadržavanje ili za pritvor, taj učinilac, u stvari osumnjičeni, za koga u momentu smatramo da jeste, ali još uvek nije dokazano da nije, on ostaje na slobodi. Jednostavno, takav je neki takve su neke osnove našeg pravosudnog sistema. To valja? Da li je to okej? Pa ne možete svakako... Da li treba nešto promeniti? Da li treba uraditi nešto po tom? Svakako, kažem vam, ako ne postoji osnovana sumnja, ako ne postoji nesporan dokaz, svakako ne možete na osnovu izjave jedne osobe reći i njega zadržati, pritvoriti. Ne možete ga u momentu osuditi i njega proglasiti za nasilnika. U sigurnoj kući se žene i deca od prilike zadržavaju 40 dana. Na osnovu podataka koji su zasnovani tokom prethodnih 7 godina. E sada, koje su posledice tih žena i dece i kako one mogu da se izleče i na koji način i da li uopšte postoji lek? Znate kako, mislim, kod nas u sigurnoj kući negde se one u proseku zadržavaju duže. Zadržavaju se oko 4 meseca u nekom proseku. Znači, to je negde kada mi, na osnovu našeg iskustva, mi imamo sigurnu kuću u okviru naše organizacije koja radi od 2000. godine. Znači, to je već, kako bih rekla, ozbiljno punoletstvo. Tako da je to 18 godina funkcioniše. Ali negde 4 meseca je neki optimum. Kada se žene zadržavaju, to je jako bitno zbog psihološkog funkcionisanja. Znači, one negde... Za njih je jako bitno da mogu neku svoju situaciju da reše u određenom vremenskom periodu. Nije dobro da one ostaju predugo, ali nije dobro ni da ostaju prekratko, zato što ako ostaju kratko, onda prosto nemamo tu mogućnost da u nekom psihološkom smislu mi ćemo negde njih zaštititi. One će kroz pravosudni sistem dobiti neke zaštitne mere u smislu zabrane prilaska, zabrane uznemiravanja. Možda će nasilnik u zavisnosti od dela koju učinio biti u pritvoru, nekada će dobiti neku drugu meru, ali je bitno zbog nekog psihološkog osnaživanja i zbog u krajnjoj liniji sutra biranja nekih novih partnera da se ne ponavljaju isti obrasci ponašanja
ponašanja koji su po nju vrlo ugrožavajući. Mi imamo žene koje su se vraćale u sigurnu kuću, a da su trpele nasilje od partnera sledećeg, ne od ovog istog, nego od Dajte sledećeg. Dajte sad savjet našim gledateljkama, pričamo o nasilju nad ženama. Kako da kažem, nama je jako... Kada je u pitanju odabir partnera, postoje neke stvari koje mogu da se prepoznaju na početku da je taj čovek nasilnik. Apsolutno. Znači, negde svaka veza od početka pokazuje da bez obzira što se nama čini i žene kada dođu, kažu bilo je super prve dve godine ili bilo je super prvih šest meseci ili bilo je super dok nisam zatrudnjela. To su neki okidači koji posle određenog vremena pokažu da je neko nasilan. Međutim, i to super kada se malo uđe u dubinu te veze, vidi se da u nekom osnovnom, kako da kažem, kad je osnovnom funkcionisanju, znači to nije bilo međusobnog uvežavanja, nije bilo poštovanja, nije bilo poštovanja njenih potreba. Negde se, dosta se stvari vrtelo oko njega, vrtelo se oko njegovih potreba. On je bio taj koji negde dominantno nju ne poštuje, ne uvažava. Imamo tu prosto negde uvek u osnovi jednu vrstu psihičkog nasilja. Znači, negde je jako bitno da se prepozna na početku neko, znači imamo neke uvrede, nazivanje pogrdnim imenima, nazivanje znači njenog okruženja, roditelja. Negde u tom smislu je jako bitno da se u vezi osjećamo dobro, bez obzira, čak i ako nema nikakvih naznaka fizičkog nasilja, da znamo da neko uvažava nas kao ličnost, kao jedinku, da uvažava naše potrebe, uopšte našu porodicu. Znači, jednostavno da imamo tu vrstu poštovanja u vezi i u tom nekom smislu je jako bitno da kad se prvo nasilje prepozna, kad se prvo pogrdno ime, da se jednostavno razmisli o tome na koji način da se iz veze izađe, jer to je negde ukazuje da prosto to više ne funkcioniše na pravi način. Kada se sistemski prelazi preko svega, od nekakvog psihičkog nasilja do toga da od šamara, znači gađanja, mi imamo žene koje, imamo nasilnike koji su urinirali po ženama, koji su ih pljuvali, gde imamo prosto onako jedan neljudski odnos prema nekome koji je vaš partner, koji bi trebalo da vam je osoba od poverenja, osoba sa kojom živite, sa kojom se budite, sa kojom bi trebalo da ste partner u svim životnim situacijama. Imamo ženu koja je sada u sigurnoj kući, koja je trudna, njoj je u blizanačkoj trudnoći od nasilja, jedno dete više nije živo, drugo ima polomljenu nogu. Znači, u trudnoći, znači, još uvek je trudna, znači, beba je u stomaku još uvek. U tom smislu su to strašne situacije koje jednostavno, apsolutno ne treba da se dešavaju. Moramo negde da imamo odnos prema tome i prema žena i prema sebi i da ima neki odnos prema deci koje to nasilje ili trpe direktno, ili iako ga gledaju, ako nisu, žrtve posledice ostaju. 60% nasilja u kući, obično deca postanu takođe isti. Jeste, zato što oni usvoje mehanizme ponašanja roditelja. Mi najviše učimo po modelu. Učimo po modelu svojih roditelja. Znači, negde je za mušku decu je negde otac je model ponašanja i oni će negde imati tu tendenciju da usvoje taj model ponašanja oca. Za devojčice su majke modeli ponašanja i imaće tu tendenciju da prihvataju takvo ponašanje, žrtve. Jeste, i ovo što vam kažem, negde naš taj 18-godišnji rad, nažalost, pokazuje da mi imamo žene koje su bile u sigurnoj kući i dođu sutra, na primjer, kod advokata sa ćerkom koja je žrtva nasilja. Znači, jako je bitno da se taj krug preseče. Kada se preseče, onda i dete zna da to nije nešto što treba da trpi. Je li dovoljno u sigurnoj kući 4 meseca da oporavite i to dete od tih? Naravno da nije. Ne, nije. Kako dalje onda funkcionisati? Ali sigurna kuća je, kako da vam kažem, jedan kolektivni smeštaj koji je samo jedna karika u lancu pomoći i podrške koje žena treba da dobije kroz sistem i u životu. Znači, nama je bitno da se ona zaštiti, da izađe iz nasilja, da se prepoznaju neke njene, uslovno rečeno, kolokvijalno neke snage na osnovu kojih ona može sutra da funkcioniše u nekom životu, da vidimo da li možemo ekonomski da je osnažimo, jer u smislu da je zaposlimo, jer negde imamo prosto tu vrstu, bitno je da žena može samo o sebi da se brine da bi mogla uopšte da izađe iz nasilja i da ne bude neko ko je u zavisnom položaju, jer onda to stvara negde uvek potencijal
za demonstraciju moći. Tako da u tom nekom smislu je jako bitno da imamo taj deo, ali nije dovoljno. Znači, mi se negde trudimo da prosto ženama se kontinuirano i posle izlaska iz sigurne kuće pruža određena podrška kako bi se najpre u tom psihološkom smislu osnažila i kada dođe do nekih padova da se na neki način prosto ona podigne i da vidimo u kom smislu može to da funkcioniše. I negde ostaje ovo što je bitno, znači, Suzana kroz kancelariju Veselinović nam pružuje podršku za stupanje žena koje su u sigurnoj kući i na sudu, da se prosto ona isprati kroz pravosudni sistem, da ona ima neku podršku jer je, kako da kažem, ta pravna pomoć je jako bitna i u psihološkom smislu, zato što vam daje tu mogućnost da nešto rešite. I onda kada to rešite i kada imate podršku nekog ko vam pomaže, u tom procesu vi se osjećate dovoljno snažno i negdje imate utisak da ste nešto za sebe uradili. Evo, malo pre ste naveli jedan onako baš drastičan primjer majke koja je u drugom stanju i čije dete ima polomljenu nogu već u stomaku. A da li ima neki lep primjer? Da li se nešto završilo u tim porodicama normalno? Dakle, da je žena doživela, da je bila žrtva porodičnog nasilja, ali da se na kraju završilo sa drugačijim ishodom. Mislite da se vratila nasilnikom? Da se vratila i da se ta situacija promenila, da je on shvatio da je pogrešio i da se više nikada nije dogodilo to. Da li se to dešava? Ovako da vam kažem, to je jedna velika zamka koje naše žene imaju i one se vrlo često u nekom delu vraćaju nasilnicima, baš zbog toga što misle da on, naravno, kad ona dođe u sigurnu kuću, on uglavnom moli, traži i kuka da se ona vrati. Što zbog toga što jednostavno njemu treba jedna vrsta, on je navikao na tu vrstu poligona, na žrtvu, da u tom nekom smislu što mu preti neka kazna i sankcija. Tako da to je i jedna vrsta manipulacije. One često tome podlegnu, mislim ne često, ali evo, negde oko 10% žena se, znači prosečno koje su kod nas u sigurnoj kući, 10% se vrati nasilnicima. Znači to je, ali negde gledano imamo žene koje se vraćaju. Međutim, to je jako veliki problem, zato što, kako da vam kažem, on se neće promeniti time što će se ona vratiti. On će se promeniti samo ako on želi stvarno da se promeni. Nas niko drugi ne može da promeni. I uz pomoć psihoterapeuta. Da li može da se bavi, da li postoje ustanove koje se bave nasilnicima? Da li to... Postoje. Centri za socijalni rad imaju programe koji se bave nasilnicima, ali oni, kako da vam kažem, postoje... Oni izbjegavaju ili ne žele? Šta je problem? Trenutno ne postoji zakonsko rešenje koje bi nasilnika obavezalo da se priključi savjetovanju ili nekoj sličnoj ustanovi koja bi na psihološkom nivou njemu pomogla. Tako da to je trenutno, eto, pitali ste malo pre šta bi moglo da se promeni, to je možda jedan od elemenata koji bi mogao da se uvede, da se, eto, nasilnik na neki način obaveže da pohađa bilo savjetovališta, bilo neke službe koje psihologe koje bi se bavile tim problemom. Tako da, eto. Ja samo ako mogu jednom da dodam, samo mislim to je za kraj. Evo samo, jako je bitno da to jednostavno bude negde u nekoj sprezi sa ostalim institucijama, zato što ako nekoga nateramo da se leči, on obično to... Da, to je isključivo sada trenutno na dobrovoljnoj bazi. A to, pogotovo negdje... A retko je, ja se izvinjam, retko je onih koji su zaista pristali da... Jeste, treba neko da prepozna prosto u sebi problem da bi mogao uopšte njim da se bavi, tako da u tom smislu je bitno da to postoji kao karika, ali kao karika sistema gde onda negde prosto možemo da vidimo i žrtvu i njega i da jednostavno pružimo podršku. Kako kažu, rad na sebi je najteži. Jeste, istina. Mnogo vam hvala na gostovanju. Nastavljamo svakako jutarnji program dalje. Hajde da pogledamo i da čujemo vremensku prognozu.